uzdajmo ovde sad Srbija nas zove. Moje ime je Anđelka Milovanović i dolazim iz Valjeva, učenica sam 4. razreda Valjevske gimnazije i dolazim sa seminara astronomije, već 3 godine sam polaznik seminara astronomije u Petnici. Tema mog projekta je gravitacioni uticaj masivnih Jupiterovih trojanaca na stabilnost kretanja u oblasti L4. Posmatrala sam neke asteroide koji se nalaze u Jupiterovoj orbiti i gravitacioni uticaj masivnih Jupiterovih trojanaca tih asteroida na samo stabilnost kretanja tih objekata u toj oblasti. S obzirom da je astronomija nije, možemo da kažemo, praktična nauka, nema toliku primenu u nekim oblastima u kojima mladi obično sebe vide i zato je uvek neuobičajeno, ja znam da u Valjevu ima dosta mladih astronoma, što vas toliko ima koji ste zainteresovani za to? Pa da, ima nas dosta zainteresovani zato što u Petnici je stvarno program sjajan, zato što imamo mentore i saradnike sa svih strana, dosta dobre koje nam pomažu da smislimo kvalitetne teme projekata koje nam pomažu u realizaciji istih. Iako je Petnica sada nema mogućnost rada na teleskopu, rada nekih posmatračkih projekata, omogućeno nam je čak da idemo na astronomsku observatoriju na Vidojevici, da koristimo teleskop, da radimo i posmatračke projekte, a pored toga radi se i projekti, neke numeričke simulacije, modeli, tako da. Da li to znači da ti nameravaš da se baviš astronomijom ili je to nešto što, eto, sad koristiš samo kao neko dopunsko znanje ili nešto što te interesuje pored onoga čime želiš da se baviš? Pa to je nešto, još uvijek ne znam šta ću upisati, tako da je to samo još neko dopunsko znanje koje radim čisto iz želje da se bavim time, da saznam nešto novo. I od detinjstva je neko želja da saznam nešto novo o astronomiji, pošto je toliko nepoznata generalno u sistemu našem obrazovanja, nemamo predmet toliko zastupljen u školama, tako da je baš mi je lepo da naučim nešto, da saznam nešto novo iz astronomije. Koliko su mladi nauka povezani i koliko je mladima danas zanimljiva nauka? Pa ja mislim da se nađu uvek mladi kojima je nauka dosta zanimljiva. Petnica je pravo mesto za to da se pokaže koliko nas ima zainteresovanih i mislim da se svi super slažemo kada dođemo ovde i komuniciramo i diskutujemo o temama kojima smo se bavili tokom godine. Astronomija, biologija, medicina, fizika, filologija, umetnost. Često se misli da su to oblasti koje interesuju samo knjiške moljce ili retke talente. I mada je evidentno da mladi sve češće hrle za lagodnostima koje im se nude sa raznih strana, ima i onih koji su zainteresovani za nauku. I srećom, mnogo ih je više nego što se misli. Povezivanje mladih i nauke u Valjevu, ali i u Srbiji, skoro je neraskidivo sa istraživačkom stanicom Petnica. Reči mlade valjevske gimnazijalke to potvrđuju. Na nedavno završenoj 13. konferenciji Korak u nauku učestvovalo je 110 autora koji su se predstavili sa 80 radova iz 15 različitih naučnih oblasti. Svakako, mladi se naukom bave i van istraživačke stanice Petnica. Festivali nauke se organizuju i u osnovnim i u srednjim školama. Mladima zainteresovanim za nauku uvek pomažu i profesori koji žele da svoja znanja iz predmeta koji predaju predoče na zanimljiv način koji će privući mlade glave željne znanja. Na konferenciji Korak u nauku bilo je i radova iz prirodnih, tehničkih i društvenih nauka. Radovi su predstavljeni javnosti, a pre toga iscrpno analizirani od rukovodilaca realizovanih projekata, ali i među samim autorima. Srećna je okolnost da broj onih koji su zainteresovani za ovakve aktivnosti i rad u Petnici nije manji nego nekih prethodnih godina, tako da je to nešto što svakako budi optimizam i podgreva naš entuzijazam i svakako to govori da budućnosti ima i da među mladim ljudima interesovanje, volje, energije postoji da rade na sebi, na svom usavršavanju, na samostalnom radu, samo ih treba podstaći, dati im minimalne uslove za rad i brinuti o njima kao da su stvarno ravnopravni sa vama i rezultati su sjajni. Uslovi u kojima mladi rade ovde su sad zaista dobri. Da li su oni komentarisali možda oni stari polaznici istraživačke stanice Petnica i sad ovi novi? Imali komentara i te vrste?
U istraživačkoj stanici Petnica sadašnji saradnici su naši bivši polaznici iz stare Petnice i oni naravno imaju žal prema staroj Petnici zbog emocija i odrastanja koje su imali ovde, ali svakako uslovi koji sada postoje ovde su vrhunski evropski uslovi za rad studenata i oprema na kojoj mogu da rade. Ljudi koji dolaze ovde da rade sa njima, sa instituta i fakulteta, su na tako visokom nivou da ne mogu imati primedbe i sad čak i partnerske institucije koje su nam nekada bile reperi i mogućnost da pošaljemo probrane naše polaznike da vide još bolje mesto gde se može raditi sa mladima u Evropi i svetu, više nisu bolji od nas, nego smo potpuno ravnopravni, tako da smo sada i mi postali sve više mesto na koje naši partneri iz Nemačke, iz Hrvatske, iz Italije, iz Španije, iz Izraela šalju naše međunarodne programe učesnike kako bi mogli da rade u ovim uslovima koje imamo ovde u Petnici. Dva studenta prve godine Prirodno-matematičkog fakulteta razmatrali su upotrebu antibiotika u savremenoj medicini. Ovo mi je treća godina u Petnici i radio sam ove godine projekat sa kolegom sa biološkog fakulteta. Naš projekat se ove godine ticao ispitivanja rezistencije određenih bakterija na određeni antibiotik i na to kako njihova adaptacija na taj antibiotik može da utiče na eventualno dalje tretiranje u medicini i da poboljša samu bitku protiv bakterija u budućnosti. Šta je bilo ono što je vas dvojicu podstaklo da uradite takav jedan projekat? Pa nas je podstaklo sama činjenica da to je trenutno jedan prilično aktualan problem, da je jako čest u pojavi u današnjici i da je to nešto što je po radovima koje smo mi čitali neistraženo iz onih aspekata s kojih smo mi radili u ovom našem projektu. Nedovoljno svakako. Dobar dan, ja sam Denis Sokol i ja sam i student molekularne biologije Biološkog fakulteta u Beogradu i naš radio suštini pokušava da odgovori na pitanja kako, evolucijono, kako su nastale te rezistencije na antibiotike, što je nešto čime se naučnici dosta dugo bave i uzeli smo neke mehanizme koji do sada nisu bili toliko dobro ispitani i pokušali smo da utvrdimo da li i kako je to dovelo do toga. S obzirom da je sve češća priča o tome kako se previše koriste antibiotici, da li je i to možda bio jedan od razloga što ste se vas dvojica odlučili na taj rad? Pa jeste, mi smo zapravo, pretpostavili smo da dolazi do razlike u rezistenciji bakterijskih sojeva u zavisnosti od toga kako se ljudi inficiraju bakterijima. To je u suštini na neki način bila suština našeg rada, da mi dokažemo da ako se na različite načine dođe do infekcije sa bakterijama, moramo se različitim antibioticima lečiti. A to je nešto današnja medicina ne uzima u obzir i zbog toga se može dođe do veće rezistencije kod patogenih bakterija i do problema kod izlečenja. Petnički ambijent i rad sa polaznicima je posebno inspirativan za prve korake u nauci. To je bilo uočljivo i nakon početka rada te ustanove davne 1982. godine, a danas, nakon izgradnje zaista velelepnog zdanja, savremeno opremljenog, sa skoro svim što je potrebno za izučavanje pojedinih naučnih oblasti, prosto izvire iz izjave svakog od učesnika naučne konferencije. Pa ja sam trenutno još uvek prilično nov na fakultetu da bih mogao da uporedim sa nivom, ali definitivno su uslovi Petnice nešto što bi trebalo da bude češće i više viđeno što u Srbiji, što širom sveta, jer jednostavno uslovi za rad ovde podstaču ljude da se bave dalje naukom, da se još više interesuju i da jednostavno postavljaju pitanja na koje će moći da sami traže odgovore i dođu do određenih zaključaka. Ne direktno. To nije nekakav direktan utjecaj na naše školovanje, ali, na primjer, naše istraživanje i naši rezultati mogu da nam, kao istraživačima u daljoj karijeri doprinesu, možemo da isteknemo radove na kojima smo radili i da to utiče na zaposlenje, na primjer. Tako da Petnica ne samo što na neki način edukuje mlade kako nauka funkcioniše, kako se bavite sa naukom, može i da utiče na njihovu budućnost. Mladi kažu da, nažalost, retko ono što urade u Petnici mogu da primene u praksi ili u svojim školama, ali ističu da i bez obzira na to, ovakva iskustva ih postiču da razmišljaju o nauci. Nauka se može raditi i bez velike opreme i bez svega toga što je skupo.
mislim da je ono što najbitnije što Petnica pruža učenicima jeste naučno razmišljanje. Jer nas škola dosta uči šablonski. Petnica nas tera da postavimo pitanja, da razumemo ono što radimo. I mislim da je ono što, da je to najbitnije što polaznici ponesu iz Petnice. Ove godine mladi su se dosta bavili društvenim naukama, a dizajn je bila oblast u kojoj su svi učestvovali. Čini se da je način rada mentora te radionice bio posebno inspirativan za sve njih. Ja sam Jana Perić, učenica trećeg razreda u tehničkoj školi iz Valjeva i radila sam na koji način deca uzrasta od 3-5 godina grade prisvojene prideve sa nastavcima ov, ev i in. Kakav je rezultat tog istraživanja? Pa ispostavilo se da je ključni period u kome deca usvajaju građenje prisvojenih prideva sa ovim nastavcima upravo između 3. i 5. godine, ali da kada su u pitanju nastavci za imenice muškog roda nastavlja se i kasnije. Tako da istraživanje je bilo uspešno. Da li si ti sama radila na tome ili si imala pomoć još neko? Imala sam dve mentorke koje su mi pomagale, tako da nisam skroz sama. Ali sam sama obavljala ispitivanja i sve to. Da li ćeš ti te svoje rezultate negde predstaviti i da li je to bila neka tvoja ideja ili si ti to u razgovoru sa mentorima zaključila da bi bilo interesantno uraditi takvu jednu temu? Ovo je bila moja samostalna ideja i mislim da je vrlo značajna zato što za srpski jezik još uvek nije rađen taj morfološki razvoj da bi se znalo u kom periodu dete usvaja građenje prisvojnih prideva. Tako da je ovo neko pionirsko istraživanje. S obzirom da si ti učenik tehničke škole i neobičajno je da neko koji iz tehničke škole se bavi filološkom naukom, evo šta je tebe podstaklo, da li je to nešto čime ti nameravaš da se baviš u budućnosti ili je to rezultat trenutnog interesovanja? Ja iskreno ne mogu da se odlučim da li više volim jezik ili elektrotehniku. Jezik sam volila prosto od uvek i od 7. grada sam bila zainteresovana za lingvistiku, ali ne znam šta bih izabrala za budućnost, još ima vremena. A ovo je sad taj rad, da li ćeš ga negde predstaviti, da li će on van ovoga možda zaživeti u nekoj analizi naučnoj, da li je to rečeno što se tiče filoloških nauka, naravno? Pa ja se nadam i očekujem da hoće, zato što je opet originalno. Ja sam Iva Veljković, idem u 14. Beogradsku gimnaziju, predstavljam seminar dizajna na ovoj konferenciji. Ovdje su izloženi neki od naših projekata, druga polovina je u drugoj sobi, možete ih vidjeti kasnije. Ovdje možete vidjeti maske koje smo mi radili ove godine. Poenta ove radionice u stvari bila psihološka. Mi smo prvo popunjavali određene formulare, prvo smo ih popunjavali sami, kasnije u grupi od dvoje i na kraju smo ih radili grupno, kao ceo seminar zajedno. I pitanja su uglavnom se odnosila na to kako mi vidimo sebe, kako doživljavamo sebe, šta mislimo ko smo, šta želimo da postanemo, šta mislimo kako nas drugi ljudi vide. I odgovori na ta pitanja su se dosta razlikovali u zavisnosti od toga da li smo to radili sami ili u grupi sa još nekim ljudima ili u grupi od više ljudi. I na kraju, na osnovu tih odgovora, smo pravili maske o tome kako mi vidimo sebe i kako mislimo da nas drugi vide. Pravili smo sami maske kako mislimo da nas drugi vide, ali smo radionicu koju smo radili u paru, kako mi sebe doživljavamo, je u stvari naš partner prikazivao nas, a mi smo trebali da prikažemo njega. I ovdje možete da vidite te maske koje su izložene. Na ovim plakatima se vide fotografije koje smo posle napravili u laboratoriji, pošto smo htjeli da napravimo temu ludih naučnika, pošto sve to radimo u Petnici. I ovdje su fotografije u parovima kako osobu paru vide jedne druge, a ovdje su naše lične fotografije kako mi vidimo sebe. Također, na osnovu tih maski smo posle radili i majice. Uzimali smo obične bele majice i akrilnim bojama smo ih oslikavali i one su trebale da predstavljaju naše osjećanja kako mi doživljavamo sebe i kako mislimo da nas drugi doživljavaju. Ja sam Marija Maslać iz Smedreva, pohađam Smedrevsku gimnaziju. Ovde su postavljeni naši radovi sa letnjih seminara. Ovde, baš u ovom delu, imamo naše autoportrete koje smo pravili samo, zovu se taktilni, jer smo ih oslikavali tako što smo se, da kažem tako, dodirivali po licu. Trebali smo da prinesemo bilo šta što odskače sa našeg lica, na primjer neki mladež, bilo koju oblinu, izraslinu ili nešto.
Tokom tog procesa nismo trebali da komuniciramo ni sa kim. Trebali smo, kako nam je to rekao naš rukovodilac, da budemo sami sa sobom tih nekih par minuta. Kasnije to smo trebali da prikažemo kao neki kolaž. Taj kolaž uopšte nije trebao da izgleda kao osoba, već nešto što nas asocira na nas same. Kao materijal za to koristili smo slike iz raznih modnih časopisa koje smo našli. Da imamo raznih, neki su noseve predstavljali na skroz drugačiji način, neki su uvećavali određene delove tela, neki su čak ličili na ljude, dok neki uopšte nisu ličili. Koliko vas je radilo na tom projektu? Na ovom projektu nas je radilo 26, bukvalno ceo seminar. I da li je to bilo zanimljivo i interesantno, jer... Što uglavnom do sad nikada nismo, kada radimo kolaže, to je bukvalno bilo, natrpa se gomila raznih materijala bez ikakvog reda, dok smo ovde imali zadatu da napravimo lice ili nešto, predstavu nas. Do sada, to je još, kao što je malo pre rekla Iva, i ovo je bio još jedan način da upoznamo sebe. Petnica, evo, šta znači za mlade ljude poput vas koji, eto, žele da istražuju i u toj oblasti stvaralaštva? Pa, u toj oblasti Petnica, asocijacije na Petnicu uglavnom su prirodne nauke, ali mi smo jedan od retkih seminara na kojima se bavimo raznim stvarima, i psihologijom i možda naukom, umetnošću. Evo, kad si se ti vratila posle tog istraživanja u svoju školu, u gimnaziju, da li si neke od tih iskustava prenela svojim drugovima iz razreda, iz gimnazije i svojoj profesorki tamo? Mislim, koliko je ovo što radite ovde u Petnici, da li se to razlikuje? Da, ovo što radimo u Petnici je veoma različito od onoga što se radi u školi. Svakako pokušavam svaki put kada se vratim iz Petnice da prenesemo deo znanja na naše drugove, porodicu, ali to možda čak i nije toliko uspešno, jer većina njih je nekog drugog interesovanja, nekima je to smešno i tako. A što se tiče ovih polaznika, vama to očigledno odgovor. Ovo baš leži. A što se tiče tipa profesor, baš na času likovnog smo isto imali zadatak da napravimo kolaž, ali ovoga puta nije bilo pitanju lice, već neke površine. Tako da, posle ovoga projekta i svega što se radi u Petnici, mnogo je lakše da se nešto tako sprovede, jer smo upoznati sa samim tim procesom stvaranja, razmišljanja, kako nešto da predstavimo. Zovem se Marko Gavrilović, dolazim iz malog grada Arilja. Moje interesovanje za Petnicu su mi probudili drugari, a i slušao sam dosta uglavnom pozitivnih komentara o Petnici, i svi su mi predlagali zato što bih se verovatno snašao i da mi se to verovatno dopalo. I onda sam ja odlučio da se prijavim i tako sam prošao i upao sam na seminar dizajna. Dizajn je u stvari jedna jako široka kategorija, ali mene to već uveliko interesovalo i zaista mi je bilo drago što sam upao na takav neki seminar, iako nisam znao da to uopšte i postoji. I nakon ovog programa, ove godine, mene to još više zainteresovalo, pa onda razmišljam i da upišem neke studije vezano za to. Jedan od glavnih projekata koje smo imali tokom letnjeg seminara su bile knjige na temu subjektivne istorije umetnosti, to jest da prikažemo kako mi doživljamo umetnost, kakva su to neka naša osjećanja, stavovi vezano za umetnost i samu istoriju umetnosti. Mi nismo htjeli da napravimo nikakve substitucije za priručnike umetnosti kao što se vidi u školama ili neke enciklopedije, nego smo htjeli baš da damo neki naš lični pečat i da ostavimo naš trag, pa smo imali razne teme. Neko se držao klasičnih vrsta umetnosti kao što je slikarstvo ili arhitektura, neko se bavio filmom i fotografijom, neko se bavio čak i kritikom, neko je čak i otišao malo dalje, pa je
pričao, to jest pisao je o sportu, o plesu, o frizurama, to jest radio knjigu na tu temu, tako da su svi koncepti knjiga bili različiti. Samo mi reci, koju školu učiš ti u Ari? Idem u gimnaziju, koja je opšti tip gimnazije, i tu nemam neko veliko predznanje, nisam dobio neko veliko predznanje o dizajnu, nego je to u stvari sve bilo bazirano kao hobi, ali smo imali istoriju umetnosti, to jest predmet likovne kulture, prve dve godine, i imali smo sjajnu profesorku umetnosti koja nam je objašnjavala sve to, pa smo čak i spomenuli dizajn, pošto je dizajn u stvari primenjena umetnost, i sve što radimo ovdje sa dizajnom ima veze i sa umetnošću, pa smo pravili bukete vezane za umetnost, to jest različite epohe umetnosti, kao što su ekspresionizam, impresionizam, renesansa, gotika, i tako dalje. Evo, ovo sve što radite, svakog naravno moram da pitam to, sve što radite ovdje, evo i sam si rekao, dakle u svojim školama uglavnom nemate mogućnost da na takav način se bavite određenim oblastima, i evo sad ovo ovdje, da li razmjenjuješ sa onima sa kojima si posle bio u školi, da li si im pričao o ovom iskustvu? Naravno da sam pričao o iskustvu, oni su zaista bili oduševljeni i zaista im je bilo drago i podržali su me još više, tako da za narednu godinu očekujem da me podrži, i škola me također podržava u vidu participacije, to je plaćanje participacije za petnicu. Ono što je njima zaista bilo interesantno, to je s mojim drugarima i profesorima, je to kako u stvari način rada ovdje, i kako smo mi ovdje zaista angažovani i da dosta radimo i vrlo malo imamo vremena za spavanje ili neki odmor, ali u toku tog rada se aktivno družimo. I zaista sam, na primjer, moje znanje iz petnice iskoristio i van petnice, kod kuće ili u školi. Pa, na primjer, ja sam član novinarske sekcije u mojoj školi i ja dizajniram novine, odrađujem neke članke i sređujem fotografije, i to je zaista bitan posao, jer je i vizualni identitet tih novina jako bitan i estetski, jer dopunjava sadržaj tih novina. Pa ja sam Nina Krčun, dolazim iz gimnazije Smederevo i ovdje sam bila na zimskom i letnjem seminaru u petnici, na seminaru dizajna, i radili smo grupni rad sa Sašom Škorićem, radionica maski. Pravili smo maske sobstvene za unutarnje naše biće i spoljašnje biće. Radili smo, naučili nove tehnike kojim smo crtali po akrilnim bojama po majicama, i radili smo još neke zanimljive projekte koje ćemo danas prezentovati i sutra na ovogodišnjoj konferenciji. Mladi u nauci treba da razmišljaju interdisciplinarno, i petnica ih vodi na taj način. Rukovodioci programa su birali projekte koji odgovaraju mogućnostima mladih i resursima istraživačke stanice Petnica. A moram da pohvalim neke od učesnika koji su petničku konferenciju kao korak u nauku u stvari iskoristili kao iskorak u evropske konferencije, i samim tim produžili svoj naučni rad i pokazali koliko je u stvari stvarno kvalitetan i vredan rad u petnici i u objavljivanju u petničkim sveskama. Jasno je i da mladi i sami iskazuju potrebu za izučavanjem raznih naučnih oblasti. Njihova energija je održala preko 30 godina istraživačku stanicu Petnica, a zaposleni u toj ustanovi tvrde da interesovanje za učešće na seminarima u Petnici je sve veće. Direktor Vigor Majić kaže da je ta ustanova najveći obrazovni eksperiment, iako to mnogi još ne shvataju. To nije lepo za Petnicu. Jer bi bilo mnogo logičnije da ova zemlja ima mnogo više velikih, ozbiljnih obrazovnih eksperimenata i sa različitim grupama škola, ne na nivou neke pojedinačne škole ili pojedinačnog odeljenja, ali Petnica sa svojim 30 godina trajanjem, sa brojem programa koji su tu bili, sa brojem oblasti i širinom pokrivanja, je stvarno najveći obrazovni eksperiment, jer se usudila, za razliku od svih drugih obrazovnih eksperimenata, da takne u ono što se zove paradigma
organizacije školskog sistema. Maj smatra da će im i u buduće najveći problem biti nedostatak sredstava, jer se proširenjem prostora povećavaju i novčana sredstva za održavanje te ustanove. Državni sekretar Ministarstva prosvete tvrdi da će se o tome brinuti i naredne godine, bez obzira ko bude sedeo u ministarstvu. Poštovane koleginice i kolege i buduće koleginice i kolege, lepo je uvek ovde doći. Ja sam nekad dolazio u lepšoj ulozi kad sam bio i predavač i mentor i kad sam bio još uvek istraživač. Sad sam se malo degenerisao u administratora, ali dobro, nije ni to, ima i to neke svoje prednosti. Jedna od lepih strana mog posla što možemo da dajemo podršku ovakvim projektima kao što je Petnica i Ministarstvo prosvete i nauke i tehnološkog razvoja stvarno podržava Petnicu i sve snage. Ove godine smo podržavali i sledeće ćemo podržavati, a ono što je najvažnije, radit ćemo u sledećoj godini. Sledeće godine je zato važno što ćemo u sledećoj godini raditi na načinu kako da institucionalno podržimo Petnicu i ugradimo je u osnove našeg sistema, tako da kasnije ne bude više važno ko je, da li je tu neko ko je učestvovao u radu Petnice i ko voli Petnicu i ko uživa u radu sa mladima, nego bez obzira ko bude, uvek će ovde biti dobro ovako kako je sada. Predsjednik Astronomskog društva Orion iz Sarajeva, Muhamed Muminović, insistira na naučnom obrazovanju mladih i smatra da su za to najvažnija dva aspekta. Jedan je istrajnost, drugi je radoznalost. Mogli bi mi još svašta, recimo, puno je ljudi prošlo, prolazi kroz Petnicu, ja to znam iz razgovora s kolega, kod nas je prošlo vrlo inteligentnog svijeta koji na kraju ne uradi ništa jer nisu istrajni. Dakle, poenta je da vi nešto radite, to može biti vrlo jedna uska oblast poput one najuže spektralne linije, ali ako to radite do kraja, vi ćete prije ili kasnije godinama se to nakupi i onda vas val toga što ste uradili sam nosi. Mi smo to prošli, ja to lično sve prošao. Dakle, vam u početku to može izgledati i beznačajno, ali ako se bavite ono što je spomenuo Nikola pčelama, onda budite najbolji u tome. To ja doživljavam kao istrajnost. Druga stvar, kad govorimo o radoznalosti, ono se često i ne ističe tako previše u, da kažemo, u civilizaciji, u nauci i tako dalje, ali ja mislim da je radoznalost, naravno ako isključimo onu bolesnu radoznalost, govorimo o onoj pravoj radoznalosti za svijet koji vas okružuje. Onog momenta kad u vama umre radoznalost, vi nećete više ništa napraviti. Postaćete onaj nekakav tako stereotipni oblik ljudi koji rade onako po nekoj istrošenoj matrici. Može se ostati u nauci, imate uvijek takvi ljudi, nažalost, oni moraju da postoje, mi ne možemo izbjeći te stvari, ali radoznalost koja vas nosi do kraja, da kažem, života, ona uvijek proizvodi rezultate. Nekad u politici mi znamo kako se ljudi brzo mijenjaju, direktori kao košulje i tako dalje. Ja sam lično pristalica nekakvog kontinuiteta, biološki mi svi prođemo i odemo, međutim, ako vi prebrzo mijenjate ljude, ne možete ništa napraviti. Dakle, ja mogu zamisliti neku, da je ovo sad ona formalna institucija gde država postavlja direktore, ništa od ovoga ne bi bilo. Tako da ja čestitam kolegama na istrajnosti, jer vremenom neko bi rekao dođe do zamora materijala, ali ja ga ne vidim. Ja ovde vidim kod njih jednak, ono isto što sam vidio prije nekih skoro 25 godina. Način govora mladih učesnika naučne konferencije ukazuje da nauka za njih nije nikakav bauk kome su oni morali iz nekih razloga da se priklone. Prosto se čini da ih je teško zaustaviti u želji da izlože svoje radove i pokažu koliko su ovladali pojedinim naučnim oblastima.